Dobro večer. Dobro večer. Ja zovem povodom oglasa za onog Cerixa Veteča. Aha, recite. A kažete mi u kakvom je stanju motor i tako to, mislim... Kompletan automobil je u perfektnom stanju. Znači, ima neki mane, to su neke sitnice koji se ne tiču same mehanike, tipa kožni volan koji je malo napukao i jedna guma koja je lošija, inače ovako automobil je u perfektnom stanju. Da. Pa vidim na slikama tamo, nije loš uopšte, znači super je limarije i to sve. A kažete mi... Limarijski odlično, malo je suvozačoj stari, vratačko, malo ima ovako, da je pustilo, ali to je normalno, ja 5 godina je kod mene, tako da nije to ništa se ono nešto ne vidi. Inače, motor je u perfektnom stanju, ne troši gram ulja, rađeni su jednom od servisi, znači na 4.500 km, svemo se menja uvek, znači dučasti, filteri, dučasti na 10 recimo, ali filteri za ulje, vazduh, gorivo, svećice, sve, znači kompletno održavanje servisa, tako da... A kažete mi, ko je to čip urađen, mislim, o čemu se radi, ja sam vidio tamo 180 konja, to je baš dosta. 181 konjsku snagu ima tačno, znači između, ja imam babu i dedu u Njemačkoj, onda su i doneli čip, to je austrijska firma McLaren, koja se znači isključivo pravi izgledam čipova za ove novi automobile. Međutim, eto, znači ja sam kupio za Cerixa, oni kao treba da ide za Honda Accord, ali pošto mu oni kažu da paši, onda smo tamo došli to i ugradili, tako da je ima 181 konjsku snagu, to može uvijek da se izmeri, nije nikakav problem. Naravno, a kažite mi samo, ta McLaren firma, to ima veze s onim Mercedes McLaren, ono? To već ne znam, to su me pitali mnogi, to stvarno ne mogu da kažem, znači ne znam ja sam. Iskreno ne piše McLaren, znači kao što piše na Mercedesu, ali sad da li ima ne znam. Ali vrlo moguće, za to me dosta ljudi pitalo, to stvarno ne znam, da po, ne mogu. Ja sam to... Mogu reći jednu stvar za auto, to kako ide to, znači ne možete da zamislite, to je, ja sam se trkao sa Porscheo Cayenne Turbo Ivarskom bez ikakvih problema, znači bez ikakvih problema. I to da pratimo legano petom na nekih 230 i samo mu lice, znači u četvrtu, znači nema šta, motor je perfektan. Niti će da zaposle niti mjesto, znači stvarno ja mogu da garantujem da te auto registrovane do septembra ove godine i kako registracija je oko 23.000. A kažete mi koliko, mislim 181 konj, koliko Newton metara ima, koliki tork ima? To ne znam isto, to stvarno ne znam. Znači ona ima po njenom, znači po njenom Tigeru ima kao 10.000 obrte. Ja se znači slobodno nema blokadu motora, to su skinuli, znači ali opet nešto ne može dostati motor, jer ja sam znači u 1000 puta i porazili su u crvenu bacijali, znači nema, znači ono... Jel prelazi obrtaje, mislim, ili ide preko 8? Ne, zakuca, skoro tole, znači ima 8, ima crtica ispod 8, tu zakuca i to je to. Ona posle nabije lista za brzinu, maksimalna brzina je 250 km, to znam, meni je Tiger 240 i crtica, ona je zakucala do ono, isto sam je vozio toliko, znači zakucala je dole na 250 i to sam išao, znači za Audi 3.0 TDI, znači od drugara, on vozi kako smo i merili. I noći upredavala, znači, ali ne mogu ipak da stavim iz fotku znam da ne bi imao nekih problema i tako to. Da. Tako da je. Znači, auto je to od mana, odnosi da kažem, mane, znači jedino su, on ima mali korni volan, znači ima malo lepo volana, taj korni volan, ja sam ga kad si uzao, stavio, on je popustio, znači ta koža, ona treba se presvuče, to je jedna mana, druga mana je guma, znači jedna koja je loša, i treća mana, negdje da kažem, ta malo, ta limarijska vrata, suvozača, ali to je čitnica, znači to se noću ne vidi, noću gde god da se pojavite, to je, mislim, samo tako, još ima dobru muziku, ima bas, ima pojačalo, ima pionir zvučnik i pionir teleplayer, znači sve sa silikotskim kablovima, znači to je jedan od akumulatora, pozadnji do, znači, znači kablovi debljine, bukvalno palce, znači... A kaži mi, druže, je li to Veteć motor? Koji to motor? Ne, to je motor 96 kW sa dve priraste, ali imam, znači, VTH ukus ostavio da bi izgledalo kao da je VTEC unutra. I, znači, ona na standardu ima oko 126 konja, i onda, pošto su mnogi, recimo, koji ne poznaju dovoljno, ja sam baš domođenik za tuning i talent, mnogi koji ne poznaju dovoljno kažu da čip ne može da da više od, recimo, 5 konja do 10. To su gluposti. Znači, zavisi koliko se za čip plati. Ti ako platiš čip, recimo, 2000 evra, taj čip ne može da, znači, tamo ti izmeri kada ti stavi. Sad, isto mi još jedno zato što kada motor
znači kako je motor stariji, kako više prelazi, on gubi znači po neku konjsku snagu, ali to je Da. da bi gubi jednu konjsku snagu, treba da proti recimo 200.000 km, pa onda da proti možda 10-ak će da gubi po jednu konjsku snagu, tako da, eto, ja možda sad možda ima koju konjsku snagu manje, ali u svakom principu ono ide isto, znači ovo što nema hlada. A ste sigurni da nije veteč? Ja znam da mi se... Nije vetek 100%, nema šta, znači... Pa to je onda... Pa on kida svaki vetek onda, tako? Ma, kakav vetek je, ja ti kažem, ne može da ti stane na crtu, ja isto ti kažem, meni, znači, nikad frka nije bilo da stanem sa bilo kima crtu, jedino mi je ono cilj bilo da stanem, recimo, ovako sa, kao ti kažem, sa nekim ljubićem, nekim koji otkud znam šta ima ispod, možda ima ispod 2.0 ili ko znam šta mu su bacili, to mi je ono jedino cilj, a ovako, sa bilo kojim drugim, ja sam da Porsche Cayenne, znači, tu na 500 konja, znači, ne može, nema, on ne sme da je da vozi, pa ne znam čega prolazi, ali eto, to je, ja živim na Ibarsku, mislim, u selu, to u Barajevu i znači, ja razim desno na Ibarsku, to je, znači, i autopute kad sam išao često, ja sam išao sam i do Novog Sada i tako da ima tuning staringi razne i nema šta. Da. Auto je perfektno staviti. A onaj tribal, ono sa strane, ono nacrtano, što ti lepio ili je to tako fabrički? Ne, to sam ja stavio. Ja sam mislio da je fabrički to tako. Ne, ja sam to stavio. Ali to je isto konvencionalno tribal stavljen. To je druga, znači ja sam nju kupio u Vraniću, to je ovaj celo tvošnji Valjevo, ali to je znači još drugar moj, znači koji je bio prvi vlasnik ovdje u Srbiji, znači Dečkih Žida, stavio, to znači ja sam bio tu pristup, znači to su u Ganglandu kupim tribali, znači zajedno su plaćeni tada 55 evra. U Ganglandu? U Ganglandu, da. U Polovaru, gore na Vodovcu. Da. Generalno sva oprema za nju je kupovana tamo, u principu. Znači sva oprema. I zvučnici, i CD player, čip, kažem, to su donijeli na Baba i Deda, ali su mi ovi Ganglande našli. Da, to taj Gangland, tu ima baš dosta tih tuning delova i to. Imao isto, ja sam prestao po njih, zato što su sada previše skupi, iskreno, sada znači Zabo Rep traže meni oko 150 evra, a meni drugar može da nabavi za 100 evra, znači oni mi to vodi cijeli Hondu, znači sebi je stavio kao formula bukvalno Rep. Čekaj druže, ti misliš onaj Rep, onaj kao spoiler, ono što ide na gepek? Ono što imaju u paklenim ulicama? Ne mogu da, pa koliko košta to? Pa pazi, u Ganglandu ti košta 150 evra, znaš, a to je mnogo, evo kažem, moj drugar ima i bolji nego što ima Ganglandu, onda je plaća oko 100 evra. Da, a šta radi taj spoiler, čemu on služi, on pritiska? On ti aerodinamički spoiler, koji, znači ono, seče vetar. Ona je cijela, znači prilagođena je toj aerodinamici, znači maksimalno je spuštena, ima gasne amortizere, tvrde, prošireni su prednji rubovi i zadnji rubovi. I znači, kad je krene, da je ono baš depako, recimo, kreneš iz četvrtu u treću, znači zalepi se za asfalt, znači ono je strašno, kao Ferrari, znači kao Lamborghini, pa ne voli Lamborghini. Da, morat ću ja... Još nešto, pazi, ja sam njemu, kaže, ona je kod mene 5 godina, ja sam njemu uložio, ne znam sam koliko, i tako da sad se taj odnos, hoće nešto drugo da puđem, a ako je ne prodam, onda će sad u februaru sledeće godine, tvojno dana, da je stavim, ne znam neki pare, pa će da stavim Lambo vrata i nove celone, Julian, i tako to već. to isto ono ko u paklenim ulicama, tako? Da, potpuno, hoće da je ono, ako je ne prodam, hoće da napravim da mi bude ono najbolja u Srbiji. Ima jedan lik, vozi žutu, njega ne znam lično, vozi žutu naranđastu, onaj kao sa delto najlepša, ali ja sam čuo za tog lika, žuta Cerix, je li tako? Da, žuto. Ja sam čuo za tog dečka da on ima 400 konja. Pa pazi, on ima i nitro, ima i turbinu, sad da li i priča da će da baci još jednu turbinu. Tako ima i čip, ima original Remus Sjezdov, tako ima Karen Filter original, tako da skroz je modifikovan. Njemu imalo mesta napred za akumulator nego ga je prebacio u getek, znaš. Tako da, sa njom ne mogu na crtu, tu nema šta da tražim, realno, ali ja nemam nitro, tako da, Ništa, druže, hvala ti puno, ja ću tebe da zovem, ja moram da dođem da vidim taj auto. Gde se nalaziš ti? Nikako nije to, ja sam u Barajevu, znaš da je ti Beograd. Ja sam Beograd, jeste, ali našao bi, nije to problem i čuli bi se još, naravno. Da, nije, ja ti kažem, nije nikakav problem, ako i slobodno možeš doći da pogledaš, može da je sad baš ne mogu dan da pogledam,
vodiš, ali može ili ja različiti provozati, nije problem, znači ono samo dosjetiš moć onom automobila. Da, ono je ono. Još jedna jako bitna stvar koju morate spomenuti jeste potrošnje. Potrošnje, znači u normalnom režimu, to ti negdje desno da voziš 80-90 na sat, je 7 litara. Znači 7 litara. Znači ne prelazi. To mogu da, znači tvrdim, nemam to da se lažem, znači 7 litara ne prelazi. Jesam, ti ako kreneš da voziš 200-250, ne znam ja tako koliko već, ona troši onda kodno koliko, ali opet realno ti ćeš to da voziš 2-3 km jer nema kod nas eto da ti voziš. Pa da. Tako da, znači, ali sedam, znači mi veliki potrošač, recimo ja te vozim u ko gdje govorim od 130 kao koliko ti to, kako ti to šta kažem ljudi, moji meni ne znam, mislim, mene baš briga, ali ja ti tvrdim, znači ono, 7 litara ne prelazi. Da, to je odlično, to ko fabrički onda, to je motor mora da je odličan, to mora da... Motor nemaš onda priđeš, motor je perfektan, znači, mislim, ne mogu da ti oko opišem to reći, kažem ti, Grand Muža, to je automobil star 20 godina i više, znači, taj motor Grand Muža ne potroši od između servisa, 1 gram, koliko znači, osipamo, a onda toliko ispratimo, pa je to ispratimo, znači, nema šta, tako da je, to ti to. Da, ništa druže, hvala ti, čućemo se mi još onda najvjerovatnije. Ništa nije problem, nije još broj, znači, samo ti javio, ja sam malo prvi nekom futbolu govoru, pa zato se nisam javio, Nema veze. Nije problem, tu imaš broj, pa ako budeš bio zainteresovan, javi se. Važi, pozdravljam te. Važi, prijatno, čao. Ćao.